Dragi gledalci, dobroveče. Moje ime je Mirjana Avramović i dobrodošli u novo izdanje emisije Da porasteš do deteta. Naša večerašnja tema je vaspitanje dece. Hrišćansko i stvaralačko, koje stoji nasuprot takozvanom prišanom modelu, aktuelnom poslednjih decenija, čije posledice, i to uglavnom negativne, uočavamo svakoga dana. Da je vaspitanje najveći izazov za roditelje, a za decu pak najvažniji segment u procesu formiranja ličnosti, odavno je poznat. Dakle, pokušat ćemo večeras da roditeljima i onima koji će to tek postati, pružimo neke savete i preporuke kako da svoje potomke učine vrlim hrišćanima, društveno korisnim ličnostima u celini. U tome će nam pomoći naša uvažena gošća, profesor Milica Novković, autorka priručnika Porodični bukvar, Vaspitanje bez kazne i nagrade. Gospođo Novković, dobrodošli u emisiju Da porasteš do deteta. Hvala vam što ste me pozvali, izuzetno sam počaslovana. Kao zagovornik takozvanog stvaralačkog vaspitanja, poznati ste već nekoliko godina. Zamolila bih vas da gledaocima televizije Hram ukratko pojasnite o kakvom se to obliku vaspitanja radi. Gde sežu njegovi koreni na našim prostorima? Stvaralačko vaspitanje, kao što ste i sami rekli, je vaspitanje bez kazne i bez nagrade i mogla bih reći da je potpuno u duhu pravoslavlja, odnosno svetosavlja. Nema dresure čoveka. To je vaspitanje koje je za 21. vek, odnosno na 3. milenijum. Da li bih ja to uopšte razumela i znala i primenila u ovolikoj meri da nije bilo moje mladosti i mog rada u školi? Vrlo rano sam se srela sa velikim nepriznatim i nepoznatim pedagogom, pokojnim profesorom Petrom Savićem i njegovom novom školom. Tu školu u kojoj nije zbilja bilo kažnjavanja, ni nagrađivanja, ni prezaštićivanja, vodila sam 25 godina. Kada je profesor umro, ja sam otvorila privatni vrtić i onda sam odjednom shvatila da je to pravo vreme, 90. 93. da ja sada sve svoje iskustvo prenesem na porodicu. Šta je to što vaš pristup suštinski razlikuje od metoda koje su nam poznate iz životne prakse? Od kad je sveta i veka, zna se da su kazne i nagrada glavne prepreke duhovnom uzrastanju. Ako je to tako, zašto nam onda to nisu zabranili? Zašto nisu rekli pre 1000 godina, pre 2000 godina, nemojte dete da tučete, nemojte da ga potkupljujete, nemojte da ga uslovljavate uopšte? Nisu rekli, a čovečanstvo uporno istrajava na kazni i nagradi. Oni istrajavaju, a ja evo od 90. godina, a rekla bih tamo negde od 70. uporno se borim da dokažem koje su prednosti, ako ih uopšte ima, i koje su mane tog autoritarnog vaspitanja, kazne i nagrade. Oni, dakle svi koji smo vekovima to primenjivali, vide da tu ne valja nešto. Ali niko nije dokazao šta ne valja. I ja sam imala ludu sreću da sam kao ajde da kažemo kad sam objavila Bukvar, prvo izdanje, da sam došla u dodir sa jednim velikim lekarem, doktorom Parkom Džajevuom, koji je, mi je pomogao da ja pomoću njegovog znanja povežem medicinu, povežem emocionalni, mentalni i fizički deo i pet vaspitnih modela. Jer ima pet, nije samo kazna i nagrada. Imate kazna, nagrada, prezaštićivanje deteta od rada, od reda. Imate verbalizam kao prazne reči i uticaj u savremeno doba, zloupotreba imitiranja. Ja sam samo poređala tih pet autoritarnih modela na pet izvornih zaštitnih emocija. I dobila sam odgovore. Ono što vekovima niko nije hteo da da, možda je znao, ali nije hteo.
da dokažem šta to nije dobro, koje su to loše posledice. I dobila sam lep odgovor. Ako vi vaše dete potkupljujete za najbenignije stvari, ako pojedeš, dobit ćeš i tako dalje, vrlo brzo ćete imati pohlepno dete. Pohlepno dete neće imati izvornu radost, imaće interesnu radost, njegova želja će biti interesna. Šta ste vi dobili? Dobili ste čoveka koji se udaljio od izvora. To pohlepno dete postaje vrlo brzo agresivno. Ono će vas da udari ili na vas da viče, onda ćete vi hteli ili ne hteli posegnuti za štapom, uprkos strahu koje društvo izaziva kod roditelja, govoreći kako ako udarite dete da ćete biti kažnjeni. Dakle, pohlepno dete je agresivno, lenjo i onda vi hteli ili ne hteli, vi morate da ga prezaštićujete. Evo, već smo dobili. I šta je sa emo... Izvinjavam se, kako da ga prezaštićujemo? Prezaštićujete dete kada imate agresivno i pohlepno dete. Da. Pritom podržano na društvenom nivou, da je ono postalo car, da ono može mu se, ono je u centru pažnje, pedocentrizam. Onda to dete sa lakoćom vama kaže, pritom zna da je zabranjen štap, nema više straha, on postaje gospodar. I kad vi mu kažete pokupi igračke, uradi domaći, ustane, idi u školu, on slobodno može da kaže neću jer nema straha. Ja nisam za uterivanje straha, ali ovo što je podržano na nivou društva, dete odmah kaže ja ću te prijaviti, ne smeš me udariti itd. Šta ste vi dobili kao rezultat? Dobili ste lenjo dete, telesno lenjo dete i duhovno, zato što vi radite mesto njega, jer vas je sramota. Ja sam dugo mislila da su majke te koje namerno prezaštićuju od rada, od reda, od škole. Ne, to je spontano došlo zbog ovog modela potkupljivanja, gde ste dobili pohlepno. Čim je ono pohlepno, ono je agresivno i sve je to vezano. I vama ne preostaje ništa nego samo da mu pričate. Sine, nije lepo, znaš, nije dobro. I jednog trenutka dete kaže, jao, mama, ne mogu, teško dišu. Oni kažu, smaraš me. Evo vam oboljenje na plućima, evo vam tuge. Dakle, sve se vidi, da ne bi sada dužili, iz ovog vezivanja autoritarnih modela i izvornih pet emocija, a emocija je početak svih naših problema, vi dobijate odgovore na sva pitanja. Tako. Ali vi insistirate na odsustvu kazne i nagrade. Naravno, ne koliko treba nam... A koliko je to u praksi izvodljivo? U praksi, apsolutno. Ja ovo radim punih 15 godina što se tiče samo porodičnog bukvara. A inače, pre toga sam još 25 godina bila u školi. Ja sam već dobila informacije iz prakse, znači povratne. Već su to neki studenti, srednjoškolci koji su davno, davno, još kad je bio onaj crveni bukvar ko se seća, oni su odmah primenili. Imate divnih roditelja koji su odmah videli da je to u stvari put ka duhovnom rastu. Ja o tome nisam smela tada da govorim, ali mnogi su primetili. I šta ja danas dobijam kao informaciju? Dobijam da ti roditelji kažu ovako, Milice, nas pitaju učitelji, nastavnici, profesori, a gde je to vaše dete raslo? Znate, vrlo je čudno da vi u današnje vreme, tako divna deca, izrastaju u tom nekom opštem haosu samo zato što su roditelji znali da im ne treba uslovljavanje dece, ni kazna, ni nagrada. I to su deca koja su danas na ponos srpskom rodu. S tim što kada pitate roditelje, a da li vi prenosite to dalje, znate šta se dešava, nažalost, roditelji ćute o tome. Zato što kažu ovako, u početku smo bili zanešeni tom idejom i pričali smo i pričali i molili naše prijatelje, kumove, svi ćute. I onda sam ja rekla, pa pametno vam je to, ne vredi pričati, prosto pustite, neka svako odredi trenutak kada će moći da bude spreman da uđe u stvaralačko vaspitanje. Kažu da će me kazne, u stvari me ne kazne jer, eto, jednom su mi pretili treningom i to nije bilo ništa tako. Bio je neki problem u kocine iz vladanja i nisu me kaznili zbog toga, pošto nije bilo ni smanjeno ocene iz vladanja. Smatraju da kazna nije ispravan metod da nešto prestanem ili da radim ili ako su neke ocene u pitanju, uglavnom mi samo kažu da ako su ocene u pitanju da se poprave ili tako nešto. Smatraju da kazna nije najbolji metod za to da neko prestane da nešto radi.
nikakav vid kazne ne postoji, jer smatraju da to nije pravi način, a često može se postići neki suprotan efekat, da ta kazna ne deluje jednostavno. Održali ste brojna predavanja širom Srbije. Ono što me zanima, šta vas ljudi najčešće pitaju, gospođo Milica? Pa iskreno da vam kažem, dva neprijatna, meni nedraga pitanja su: a kako će, Milice, ovo moje dete opstati tako dobro u ovom svetu zla? A ja kažem, vi se toga bojite? Pa da. A drugo, oni koji su najuporniji, najautoritarniji i koji uvek greške traže u nekom drugom, oni kažu, ma, neka društvo uradi ono treba da uradi šta ono je upropastilo porodicu. Ja kažem, to nećete doživeti. Znači, u trećem milenijumu svako će morati da poradi na duhovnom rastu svom ličnom i svoje male crkve, odnosno svoje porodice. To je. I još nešto da kažem, postoje porodice koje su, znate, onako ad hoc ušle u to, učinilo im se da je to lako, da ne treba oni mnogo da se menjaju, roditelji, nego tu su deca koji oni treba da samo neke promene naprave. I dolazimo do jednog stanja svesti, ja ih zovem poluplišani. Kad kažem poluplišani, ja ih zovem u knjizi polovnjaci. To su deca koja su ni voda ni vino. I onda kad dođu u školu, u vrtić, znate šta se dešava? Njih nepogrešivo poznaju ovi što su potpuno plišane svesti i dok ih ne prevedu na svoju vodenicu, ne odustaju. Jer znate, ne možeš ti da budeš bolji od nas. A kome je poslušao i primenio stvaralačko u izvornom obliku, da stvarno budu principijelni i bez kazne, i bez nagrade, i bez prezaštićivanja, naravno da se moraju postaviti granice, to uopšte nije nikakav problem u ovom opakom svetu, ali takva deca, ja ih zovem izvorna, stvaralačke svesti, ona su obožavana, njih deca mnogo vole, jer deca su bliža izvoru i prepoznaju izvor te dečice. Tako da ja samo odmahnem rukom kad majka kaže, pa ja sve radim kako ste vi rekli, ali znate, rekao, molim vas, sigurno grešite. A možete samo da objasnite gledaocima, koja je razlika između poluplišane i plišane generacije? Aha, poluplišani, ako gledamo zemlje u tranziciji, to je 90. godina, ovo plišano vaspitanje u kojem je protivno tradicionalnom vaspitanju, gde je bila samo kazna, i to ona klasična, nije bilo ako ne uradiš nećeš dobiti, nego uradi to, dobit ćeš batina ako ne uradiš. Znači, ta kazna je bila u ono vreme takva, fizička da kažem, ili da se kažnjavalo na neki način. I vi sada imate, 90. godina su sve zemlje u tranziciji, zemlje nerazvijenog sveta, tu je Rusija, tu je Kina, tu je Jugoslavija, tu su sve zemlje ovog koje su sada ušle u Evropu i tako dalje, oni su jednostavno hteli ili ne primili to plišano vaspitanje. Dakle, nagrađivanje i oduzimanje nagrade. I naravno i mi smo primili. Ali obzirom da je na Balkanu, ovde kod nas, da je dugo bilo mešavina ratova, dugo se držala ta tradicionalna svest, ma mi moramo da odbranimo naše pravoslavlje, naše tradicionalnu porodicu, naše tradicionalne vrednosti, ta naša dečica rođena 85. oni su 90-ih imali 5 godina, znači da su upali u taj sistem. Znači od 85. Ja računam od 85. i ovo sve govorim do negde 2000. do punoletstva sada. Znači, to su deca poluplišane svesti zato što su jednom nogom, odnosno jednim delom svoga uma i srca ostala vezana za tradicionalno vaspitanje i tradicionalne vrednosti, da se poštuje roditelj, da se poštuje škola, profesor i tako dalje, a drugom su, da kažem, nasilno uvučeni u ovo sve što je donela plišana revolucija. I internet, i neposlušnost, i bežanje od škole. Znate, to je jedna teška šizofrenija nastupila kod te dece, ali sada znam sigurno da će oni da spasu sve ovo što smo mi upropasili. Nedavno ste izdali novu knjigu sa jako interesantnim naslovom, Bitka ljubavi.
Šta je to novo u vašoj knjizi u odnosu na porodični bukvar? Prvo, upoznali smo se do sada da je porodični bukvar namenjen roditeljima koji su postali žrtve prišane tranzicije i niko ih nije pitao, te roditelje koji su dobili od mene porodični bukvar, niko ih nije pitao da li vi želite da zamenite staro vaspitanje, staro, prepoznatljivo, tradicionalno, sa šargarepom, sa ovim potkupljivanjem, podmićivanjem deteta. Niko ih nije pitao. Zato ja ne krivim roditelje. To je jednostavno natureno nametnuto. I šta ste vi dobili? Svi ste sad dobili knjigu, porodični bukvar, koja je namenjena tim roditeljima, a onda se dogodilo da sam ja posle 15 godina, deca su porasla, to više nisu mala deca, to su sada momci i devojke, računajte, 85. rođeni. Onda sam shvatila da ta deca koja nisu imala sreću da sa roditeljima odbace kaznu i nagradu, da zapravo, a sad su se našli u čudu, jer i oni uskoro dobijaju decu, ako već nisu i dobili decu, onda sam otkrila ono što nisam otkrila u bukvaru, da je bit, da je suština ljudskog života da se dođe do ljubavi, ali u toj knjizi do Hristove ljubavi, koje ja obeležavam sa veliko L. U bukvaru to nisam otkrila, tamo sam samo govorila o ljubavi na ovom telesnom nivou. Ako vi otklonite kaznu, nagradu, prezaštićivanje, vi dobijate jedno harmonično biće i nisam nikada govorila a šta će biti jednog dana da će se deca zapravo vratiti Bogu. Ja to nisam smela. Zašto? Zato uzmite stanje pre 15-20 godina. Kome se ja obraćam? Ja se obraćam Srbiji, našem narodu koji je potpuno, neću da grešim dušu, ali uglavnom ateističan bio. I da sam ja samo pomenula Boga u bukvaru, ja mislim da niko ne bi čitao moj bukvar. I onda je jedan monah, interesantna je priča, došao kod mene u Resnik i rekao je ovako: draga moja, dobro si sakrila Boga, a on ti viri sa svake stranice. E sad mogu da kažem da je bitka bit, suština ka ljubavi, da zapravo sada Bog sedi na svakoj stranici. Divno. Sviđalo se to nekom ili ne? Divno. U porodičnom bukvaru i 15 prethodnih godina vi svoje znanje nazivate sa stvaralačko ste nazivali. Jeste. E, a otkud sada izvorno? Menjat ću ja to i u bukvaru. Ali sreća moja da sam još živa, pa da sam bila u stanju da uočim greške. Vi znate da je oduvek, kad se govorilo za nekoga da je stvaralac, stvaralačko, da nešto radi, da ostavlja dela večne vrednosti iza sebe, onda je to bio čovek koji je imao Boga u sebi. To je za mene stvaralac. Danas, sa prišanim vaspitanjem, kada je Bog ubijen u čoveku, mi smo dobili od neoliberalnog kapitalizma jednu veliku podvalu, gde oni namerno sada za sve i svašta govore da je stvaralaštvo, što je meni potpuno neprihvatljivo. A mi znamo da je Bog stvaralac, a da je čovek sustvaralac, a da samo njemu neki tu negde mogu da budu ti koji ostavljaju nešto što je večno za čovečanstvo. Gospođo Milice, ja stičem utisak da je stvaralačko vaspitanje zahteva promenu svesti roditelja. E sad ćemo pričati izvorno. Sad prelazimo da i publika nauči, gledaoci da nauče da više nema stvaralačko nego izvorno. Izvorno, da. Ali to ni malo ni jednostavan ni lak zadatak. Pa i nije težak. U ovim teškim vremenima. I nije težak, zbilja. Samo morate da shvatite da morate da se menjate. Promene mora da se dogode. Da. Ne možete vi da je vama lakše da sad ćete vi da nahranite dete, sad ćete mu ima 7 godina, a vi ga hranite, ili je vama tako lakše. Sada ćete mu napisati opravdanje jer je vama tako lakše. Posvađaćete se sa učiteljicom jer je vama tako lakše. Ne može tako više. Znači, deca traže istinu, deca traže radostan rad, radost od reda, radost od škole, od učenja. Deca instinktivno znaju da je život jedna velika učionica u kojoj smo došli da se radujemo i radosno da učimo i da radimo. Ako mi dopustite, želela bih da pročitam jedan citat iz vaše knjige koji na mene ostavi utisak, da kažem, jedne realne današnje slike poluprišane generacije.
Mladi su 24 časa ulogovani u nova tehnološka čuda pomoću kojih žive online živote. Do 18. godine su videli oko pola miliona reklama. U jednoj ruci drže iPod, a drugom rukom šalju SMS poruke. Oni ne čitaju knjige, ni časopise, pogledaju po neki 3D film ili reality, žive u celebrity kulturi u kojoj svako može biti zvezda i živeti Warholovski san. Zameraju im nepismenost jer govore u skraćenicama, koje samo oni razumeju. Vizualno ih prepoznajemo po tetovažama i pirsinzima. Važno im da okače svoju sliku na Facebook profilu ili Instagramu, nego da uživaju u savršenom trenutku. U njihovu definiciju savršenog zaposlenja uklapa se fleksibilan posao koji je dobro plaćen. Zovu ih Peter Pan generacijom jer ne žele da odrastu. U Srbiji ih ima 1.813.000. Njih 10% starosti između 26 i 35 godina nema ni jedan atribut odraslosti. Žive kod roditelja, ne rade, nisu u braku. Ugledni američki magazin Time je pripadnike Y generacije nazvao lenjim narcisima koji žive sa svojim roditeljima i to je najdepresivnija i najaksioznija generacija. Hvala vam što ste pročitali, to je odlomak iz moga uvoda. Divno. Koji sam, sad ću da vam kažem, to su citati koje sam ja uzela iz Politike 13. mislim da je bio mart ili april i potpuno sam izmenila svoj uvod jer se sve u meni bunilo. Jer jako je dobra analiza stanja plišane generacije i u Americi, i taj New York Times je dao i tako dalje. Ali se sve u meni bunilo, jer je rečeno, naslov je bio generacija kojoj je ukradena budućnost. A ja tražim odgovor, to su poluistine, a ja tražim odgovor u ovoj knjizi ko je ukrao, kako je ukrao, zašto je ukrao i kako da vratimo, dozvolimo mladima da uzmu budućnost u svoje ruke. Ili život u svoje ruke. I život u svoje ruke. Jer oni budućnost već sada žive. Dakle, ne može, namerno sam ove citate dala i lepo je što ste pročitali, ali tu mnogo fali, to su poluistina, ona daje, nemamo mi više vremena za analize. Tako je. Stižu nam 2000 godine generacije, 2000-te, koje su prave plišane, koje više nemaju nikakvu vezu ni sa ratovima, ni sa glađu, ni sa svim ovim što mi pričamo da se dešava. Oni su pravi plišani. Tek ćete da vidite koju ćemo muku imati sa njima. Prema tome, analizama je kraj. Moramo početi da radimo. Da delamo. Tako je, da. Zaista sumorna i tužna slika naše današnje. Žao mi je, ali ima rešenja. Za mene ima rešenja. To, da li postoji izlaz? Pa naravno da postoji. Ako vi mladima objasnite. Da. Oni se sada svađaju sa svojim roditeljima, ljute sa njih. Imate, na primjer, ja imam deo u Bukvaru, pošto radim dosta sa mladima, pa čujem šta oni pričaju svojim roditeljima. Ti si dužan da me izdržavaš, ti si dužan ovo, ti si kriv, nisam teo da se rodim. Znate, roditelji su isto utučeni i oni kažu, pa šta sam ja to uradio? Pa ja sam samo radio kako su mi rekli. Razumete? Što sam najbolje znao i umeo. Kada mladi pročitaju ovu knjigu Bitka ljubavi, oni onda dolaze promenom svoje svesti, a ta svest je sada postaje čovečna, ona postaje u skladu sa Hristovom svešću, jer nema više uslovljavanja ni emocije, ni mentalnog nivoa, ni ničeg, onda vi dovodite sebe kao mlad čovek do ucelovljenja, dovodite sebe da vaša duša peva, a duša inicira duh i dolazite do jedne vrhunske slobode u kojoj je zbilja čista Hristova ljubav. Što vi tada imate da se ljutite na roditelje? Pa vi ćete onda samo mami i tati biti zahvalni što su vas rodili, baš vas, tako lepog, tako pametnog, a ne da imamo rat. Mi danas imamo rat na svim nivoima. Prvo u porodici, među polovima i tako dalje. Tako je, među polovima. Baš sam htjela na to da se nadovežem. Mm-hmm. Htjela sam da spitam koji i kada u tolikoj meri zavadio muškarca i ženu. Toliki broj razvoda vidimo. Da. Toliko nasilja u porodici, u školama, na ulici, mladi se ne žene, ne udaju, ne rađaju decu, sve veći broj samaca i sve veća otuđenost među ljudima. Naravno. Šta ili ko ubija ljubav u njima ili među Vidite, njima? Vidite, danas će i u svim zemljama, nije to samo u Srbiji, mi smo samo deo te plišane revolucije, danas će svako da kaže to su posledice, kao što su ove kritike bile u novinama, to su posledice. Čekajte, ima tu nekih uzroka. Ne može posledica da bude bez uzroka.
i svi leče posledicu. Hajde da vidimo, dete neće da uči. Hajde da lečimo posledicu. Ne. Hajde da vidimo šta se dogodilo, zašto deca neće da uči. Pa onaj ko sedi pored televizora od druge godine života, pa do škole, taj nema šanse da zavoli školu, jer njegova svest je virtuelna i tako dalje. Znači, bavimo se, treba kontrolisati šta deca gledaju do polaska u školu. Šta bi bila sada glavna tema ovoga? Ko je zavadio mlade i kako sada oni sami da se izvuku? Odnosno, glavna tema bitke ljubavi je zapravo pomirenje muškarca i žene. A ko je njih posvađao? Posvađali su ih zapravo plišani modeli, ali nije to tako naivna priča. Hajde malo da se vratimo unazad. 50. i 60. godina Amerika kao najrazvijenija zemlja donela je blagodet ove tehnološke revolucije. Nije trebala više podela da bude između muškarca i žene, da sada žena mora da sedi kući, da čuva decu i tako dalje, da radi neke poslove njoj primerene, njenim hormonima, nego jednostavno svi su, moglo je da se izjednači i da muškarac i žena budu, da kažem, ravnopravni i jednaki. I ako vi tako razmišljate, onda je to znači 50. 60. godine, to su godine koje su nagoveštavale ljubav između muškarca i žene. Pa što bi se mi sada svađali? Znate, međutim, oduvek su muškarac i žena bili nekako gaženi, a da ih niko nije pitao za to. Svaki muškarac i svaka žena imaju u sebi i mušku i žensku energiju. I neko, ne znam ko je to ko vodi svet pre mnogo, mnogo stotina godina, je napravio jednu poprilično pametnu podelu. Dakle, žena je mogla da se kreće samo u okviru ženskih emocija, briga, tuga, strah, i znalo se njoj da treba da odgaja potomstvo, da sedi kod kuće, i ona je prihvatila tu ulogu jer je to bilo u skladu sa njenom prirodom. Muškarac koji je u doba to, kad je bilo jako teško, nije bilo tehnologije, morao da to koristi testosteron, svoje mišiće, muškarac je mogao da se kreće samo u okviru ljutnje i te radosti, želje da gradi, ruši, stvara svet i tako dalje. Ta podela je bila prirodna, prirodnija nego šta se dogodilo 50. i 60. godina u Americi, a posle i u svim zemljama u tranziciji. Došlo je do zamene uloga. A kako je moglo da dođe do zamene uloga? Tako što su se zamenili modeli. U tradicionalno vreme, za muškarac je bio privilegovan. On je bio pozitivno uslovljen, išao u ratove, dobijao i tako dalje. I znao se da je on bio na vrhu piramide porodične. On je bio gospodar, on je bio taj koji je donosio, gradio i tako dalje. Žena, ako bi prešla granicu da je pokazivala neki napredak, neku sposobnost, nešto poput muškarca, ona nije mogla da pređe granicu i da se ponaša kao muškarac. Nije mogla ona u 13. veku da kaže ti sedi kući, a ja idem da orem zemlju ili šta. Znači, to je bila prirodna podela. I krpež i trpež je držao porodicu. I onda je došlo ovo vreme. I kada smo svi poverovali, sada je vreme da poteče i u meni i u njemu i muška i ženska energija. Dakle, nemam nikakav problem sa tim. Ja treba da se ucelovim, a mogu da se ucelovim samo u odsustvu pet autoritarnih modela. Dogodilo se nešto suprotno. Žena koja je favorizovana, sad možda se neće sve ženama sviđati moja priča, ali mora ta mlada žena koju ja šaljem ovo u etar, ona mora da shvati gde je greška i ko ih je zavadio. Znači, ta mlada žena podržana društvom, podržana feminiskinjama i tako dalje, ona je poverovala da ona treba da otme muškarcu sve one pozicije koje on ima. Pod pričom ti si ravnopravna, ti možeš sve što i on može. Nije problem nikakav. Može žena da bude predsednik Republike, može žena da bude političar, može da vozi avion. U tome nije problem. Problem je zamene uloga. Prva grupa, prva generacija muškaraca tradicionalne svesti, kada žene polete iz svoje ženske energije, gde su bile sputavane vekovima i uz pristanak društva, jer im je sada dopušteno, polete na njegovo mesto, on je dočeka šta hoćeš. Onda ona dobija od njega nasilje.
Znači, neko je jako pogrešio. Ja mislim da smo mi u Srbiji ili mi pravoslavci, Rusi, Srbi, da smo imali sreću da nas je taj Amerikanac pitao, znate šta, mi smo napravili tehnologiju, ajde vi sad napravite kako bi to trebalo u okviru duhovnog rasta. Naravno da Amerika, koja je materijalna sila, nije mogla to da shvati. Ona je samo rekla, ženi ćemo dati sada pozitivno uslovljavanje. Ona je tako je dobila model koji je bio njemu namenjen vekovima, zauzima polako svoje pozicije, a on, prva generacija tuče, prva generacija je nasilna, a vidjet ćete, ja sam radila i na zapadu i već sam videla šta su treća i četvrta, druga i treća generacija. Tamo se dečkići potpuno lome i oni sada u strahu od novih devojčica koje su videle da su majke podržane na društvenom nivou. Nije problem podržati ženu na društvenom nivou. Problem je šta reći muškarcu, zašto je pao sa vrha piramide, kakva je njegova budućnost, kakva je njegova, koju ulogu on sada dobija u društvu. To niko ne govori. Njega samo proglašavaju nasilnikom. I vi ako uključite ujutru televizor, vi vidite da na svetu imate samo tri roda. Imate muškarca, imate ženu, imate dete. Kada ste vi čuli da je na televiziji žena izvršila nasilje nad muškarcem? Nije nasilje samo kad se bijemo. Ima milion oblika nasilja. I ja pozivam ove nove devojke da one budu te koje će, ne trebaju njima strategije. Kad je u pitanju ljubav, tu nije. Ljubav ne mora nikakvu strategiju da ima. Strategija je vezana za ekonomiju. Društvo je to koje treba da nam omogući zakone i tako dalje. A mi treba da se izmirimo tako što ćemo odbaciti ove vaspitne modele. Zašto ne bi muškarac koji se oženio devojkom, ženicom, koja ima odlično radno mesto, ima platu 2000 evra, mislite da će muškarac da se buni da čuva bebu prve dve godine? Neće. Ali vi izazivate bojkot kod tog muškarca, jer na globalnom nivou on je zapravo potpuno potisnut. Pritom, jedna lažna virtuelna slika koja stalno forsira virtuelnu laž da je samo on nasilnik i da je toliko nasilja u svetu, jeste, tog nasilnika treba da kaznite, ali ja istovremeno kažem, ajmo tog nasilnika da edukujemo, da mu kažemo, sine, ti treba drugačije da radiš. Došlo je takvo vreme da nije bitno da li ona vozi kamion, da li ti čuvaš decu, da dođe do tog pomirenja, a to može samo ako se ukinu ovi vaspitni modeli. To je suština svega. Najveći autoritet su mi roditelji i babi i dede, njih takođe poštujem i neki profesori koje poštujem ako su dobri predavači, na primjer, ili ako su pošteni ili ako dobro rade svoj posao. Ne želim, na primjer, da pravim probleme na časovima zato što je dobar predavač ili zato što je bio fair prema meni, onda mi je to pravi autoritet zato što ga stvarno poštujem. U knjizi govorite o hedonizmu mladih nekada, danas i u budućnosti. Ukratko nam nešto recite. Potreba za hedonizmom postoji od kad postoji čovek. I hedonizam bi bilo zadovoljstvo koje je samo sebi svrha. U tradicionalnoj porodici, kad je postojao samo jedan vaspitni model, a ja mislim da tu pripadamo i vi i ja po godinama, vi kao moja ćerka, ja kao majka, mi smo hedonizam doživljavali i kao deo duhovnog i duhovnih potreba. Znači, nismo samo zadovoljavali potrebe tela. Mi smo imali i duhovno. Ja se sećam da je kad dođe vikend, celu nedelju bilo je radno, bilo je ovako, nije bilo lako, ali preko vikenda smo odlazili u pozorište, čitali dobru knjigu, dovodili prijatelje koji su plemeniti, dobri, pravili lepe ručkove. Nikad se nije ništa završavalo ni orgijama, ni alkoholizmom, ničim od ovoga što danas imamo. I onda je došlo plišano vaspitanje koje je zarobilo svih pet tačaka kod čoveka i čovek se danas našao u jednom stanju takve napetosti da kada dođe taj vikend, kad dođe ta neka dokolica, uzmimo potreba za tim, tada je samo cilj isprazni napetost. Kada je u pitanju dokolica ili hedonizam, razvijenog sveta i mi koji smo tu negde kaskamo za njima, nerazvijeni, to je isto drugačije.
pošto su tamo već zakoni strogi, tamo imate strašnu potrebu ljudi koji kad dođe vikend da isprazne napetost, ali ne mogu oni kao ovi naši ovde po splavovima do 3 ujutru, oni moraju da se u krevetu da bi u ponedeljak bili spremni za posao. Šta njima preostaje? Jedino da se napiju, da se izdrogiraju, taj vikend im donosi potrebu da što brže zadovolje svoje potrebe tela svoga, jer je telo napeto, pritom je i um napet. A pazite, naša deca, koja još nisu stigla do tog stanja, jer nemamo stroge zakone, jedni su na splavovima, jedni na egzitu, jedni vamo, jedni tamo. Naša dokolica je sasvim drugačija. Sasvim drugačija. Vidite da teži tome, ali malo je drugačije. Tu su svirke, tu je sve i svašta, ali i kod jednih i kod drugih se uvek ta neka, taj hedonizam, kad je ono negde u grupi, završava se zbilja seksom, kao to je za mene nasilni seks u kojem nema ljubavi. Jer mi živimo jednu kulturu, ja volim da ponovim, bez obzira što u vašoj kući to izgovaram, kultura od struka na dole. Neko je to jako lepo krstio. Znači, nema potrebe za duhom. E to je. I sada ti mladi, eto to. Znači, malo je to drugačije nego na zapadu, ali uskoro će i nas da pritisne taj zapad i naša i dokolica naših plišanih će biti jako loša. Spominjete radosnu hrišćansku piramidu. Aha. O kojoj govori sveti Nikolaj Velimirović. Uh-huh. Možete li ukratko da nam kažete o kakvoj piramidi je reč? Pa, da ne ponavljam, pošto je ovo televizija crkve, sigurno svi znaju da je naš dragi otac Nikolaj govorio o tome da sve ove piramide koje postoje u svetu, one jesu simboli večnosti, ali je rekao da sve te piramide će jednog dana biti ništa kao večnost u odnosu na hrišćane koji budu izgradili radosnu piramidu unutar sebe. Mislim da me, to sam jako dobro objasnila u knjizi i mislim da će me slušaoci razumeti. Znači, on govori o piramidi, ali postoji razlika kako ja tumačim piramidu, ja nešto dodajem, slobodna sam da tako kažem. Dakle, naš otac Nikolaj, on kaže da živeo je na zapadu i video je koje su posledice plišanog vaspitanja. Znate, u vreme kada mi nismo ni sanjali da će to zlo doći kod nas. I on je video da čovek novog doba, tog novog, po znacima navoda, ne može dugo da izdrži u tom svetu pohlepe, laži, zavisti, pakosti i da će vrlo brzo imati svoj lični pad i da će tada doći do trenutka kada će on morati da padne, kako on kaže, nišći duhom, znači da padne jer kaže ja bez Boga ne mogu više. E tada počinje uzdizanje duhovno i dolazi do krsta unutar čoveka. Ja to ne bih razumela da nisam spoznala, dobila znanje gospodina Parka koji govori o tom dijamantu, o čoveku koji će biti dijamant. A onda sam povezala kako to tumači otac Nikolaj, a onda sam shvatila, radeći sa mladima i videvši koji su primenili izvorno vaspitanje, da su zbilja postali čvrsti kao dijamanti, da su postali piramide. Poslednji deo knjige je jedan poklon mladim generacijama, a sada je vreme za bebe. Znači, kad budu došle bebe, kako oni da ne upropaste te bebe? Razumete? Znači, i to sam računala na to da ćemo i ženiti i udavati. Kada me pitaju roditelji, pa kako to mislite bez kaznenih nagrada? Pa ja ne mogu ni kaznenih nagrada i ubi ga od batina i sva što mu radim, a on i dalje neće da me sluša. Pa naravno da neće da se sluša. Zato što on ima u sve sebi izvorni nagon pozitivne borbenosti. Ajde da kažemo da je to Bog u njemu. I kad god se tvoja roditeljska istina ne poklopi sa Božijom istinom, dete se buni. Kako možete vi dete da hranite na silu? Pa nije fair. Pa dete ima čakru gladi. Ono zna kad je gladno. Ali dete je već sad izdresirano. Pa naravno, ali ja samo kažem, slušajte. E onda roditelj kaže, pa dobro, ajde, vi kažete ne treba da ga dresiram. Pa šta ja onda treba da radim? A ja onda kažem, jel vi znate šta je rekao naš čuveni Vasa Pelagić? Prošlo je vreme dresure, ja bih dodala. Došlo je vreme pitanja deteta, hranjenja deteta ljubavlju. Ali to su sve rečenice. Ako niste praktičar, znate, to su sve lepe rečenice koje su roditelju jako daleke.
Dete vam je došlo u 21. veku, evo ovaj 2016. u jako komplikovan život. Struja, internet, televizija, možda pogine u kupatilu, može. Znači, jedan vrlo, vrlo komplikovan i opasan svet, baš zato što smo tehnološki napredovali. Pa šta je vaš zadatak? Pa vaš zadatak je kada dete progovori, da počnete da ga upoznajete sa tim, sa tim opasnostima. Ali ne tako što ćete reći, ne diraj televizor, pa po rukicama. Ne diraj, pa ajde bre, dok ne progovori, makni te tvoje skupe stvari, te tvoje šustikle, ta tvoja čuda. El, majke kažu, ja njemu to da zapamti. Šta bre da zapamti? Pa on nema pojma, on je došao u jedan konglomerat od raznih opasnosti koje mu prete. Tako da, samo treba lagano da ga upoznajete, da je ovo svet, da ga upoznajete da u ovom svetu treba baki da se kaže hvala, doviđenja, da se učiteljici, da se ne ide u školu tako što se dira kompjuter, nego što se pregleda pred čas sveska. Znači, deca rade ono što ih mi naučimo. Naučimo, tako ali je. Bez kazne tako i bez nagrade. Tako je. Evo, na kraju recite nam, ko će po vama, gospođo Milice, dobiti bitku ljubavi? Bitku ljubavi će dobiti mnogi, ali u prvim redovima pioniri će biti ove generacije poluplišane kojima ja posvećujem knjigu. Rođeni 85. do 2000. Sad se vi pitate. Verujete li vi? I jako verujem. Sad ću vam reći zašto. Zaista dobiti? Apsolutno će dobiti. Sad ću da vam kažem zašto. Šta će biti sa ovim drugima? Šta će biti sa ovim pravim plišanima, što će nam sad praviti probleme od 2000. pa nadalje? Oni gledaju svoje ispred. Oni su postaju uzori. I ove generacije će se spontano menjati, jer će ovi već zauzimati mesta, urednici televizije, novinari. Znate, kad ti ljudi uđu u politiku, ti, izvorne svesti, kad ti uđu u crkvu, kad ti uđu gde sve ne, razumete? Pa oni kidaju svo zlo ovog sveta. Ali me razumete? Znači, nadire dobro i nadire ljubav. Delujem ja mnogima nerealno, utopijski, ali imam ja i obrazloženje. Prvo, to će se dogoditi sigurno, a onda ćemo mi, koji smo pred umiranjem, mirno, zahvaljujući njima, oni će spasiti one male iza sebe, a spasit će i nas odrasle, da mi odemo mirni pred Gospoda. Šta mislite koliko pate bake i deke jer znaju da su im unuci danas u drogi, da su u neradu, da dobijaju ocene bez rada i tako dalje. Znači, to je jedna velika patnja naše generacije i generacije naše dece. To ste vi, jel tako? Znači, ta generacija o kojoj ja posvećujem knjigu, ona će spasiti sebe, spasit će i male, a spasit će i nas koji idemo pred Boga. Zašto ja u njih verujem? Prvo, dolazi prirodno do smene generacija. Možete vi da budete Rockefeller i da menjate i sedmo srce, ali vi morate jednog dana umreti. Pritom, njihova deca su isto plišana. Oni imaju isti problem koji imaju i ova naša poluplišana. Tako da pogrešno tipuju da će ti neoliberalni kapitalisti ili već koji kreiraju svet ludila, da će imati svoje naslednike. Verujte da neće. Doći će do velikog obrata u svetu. Ne zato što Milica kaže, nego zato što je treći milenijum, milenijum duhovnosti. U hrišćanstvu imate prvi milenijum, milenijum ideje, dolaskom Hrista. Imate milenijum materializacije ideje. Sada dolazi vreme duha i vreme uzrastanja duha. O trećem milenijumu ne odlučuje čovek. Čovekova snaga samo treba za preobražaj i treba da zamahnu ručicama. A što mislite ako i samo u Srbiji ima 1.800.000, a Amerika Clintonova kaže 6 miliona? A što mislite koliko ih ima u Rusiji, koliko ih ima u Kini? I po zakonu, postoji zakonitost, kada dolazi do promene, kada se jedna ideja može sprovesti na globalnom nivou? Prvo, to je od Boga rečeno, tako će biti, to vam ja tvrdim, ja ne gubim veru u to. Ne treba svi da krenu. Zamahnuće ručicama 1%, od 3 do 5 do 10, a sigurno hoće. S tim što, sad je ovo jako važno da me mladi čuju, s tim što negde znam duboko da mora da se stvori jedna kritična masa, da se radi i na kvantitetu i na kvalitetu. A meni stalno u glavi ovaj naš milion i nešto.
dece. Uvek mora da bude neka mala teritorija, razumete? Uvek sam mislila da nije to Slovenija, da nije, ne znam već, Krit ili šta, a onda sam u jednom momentu rekla, pa to je naša Srbija. Dakle, kada mi postanemo ta kritična masa i kad ta sila krene, znači na jednom mestu imate neke 10%, izračunajte koliko je to mladih, koliko je to novih porodica koje će da se žene, da udaju, koje nećete morati da molite da im delite 100.000 za prvo dete. Oni će znati da im dete iz ljubavi treba. Znači, meni je dosta više milostinje kako mi zovemo mlade u brak. Daćemo vam to, pa onda se udajte, ženite i rodite decu. Prolazi to vreme, dolazi vreme ljubavi. Prema tome, zamahnuće naše ručicama, pa ako ja ne budem to doživjela, vi ćete to doživjeti, ali morali bi malo i da pomognu ovi oko mene. Gospođo Mirice, najlepše vam hvala. I vam. A vama, dragi gledoci, takođe hvala što ste bili sa nama. Prijatno veče i s Bogom. Sebe vidim kao jako strogog roditelja, iako moji roditelji prema meni nisu uopšte strogi. Ja sebe vidim dosta strožiju i mislim da uopšte neću tolerisati neke stvari koje oni mene tolerišu. Pa, bit ću prilično liberalna. Nadam se da ću imati dobro dete koje ću moći da imam poverenja i kao roditelj ću naravno se potrudim da to bude tako. Želim da moje dete ima sve vrednosti jednog dobrog čoveka, kao mislim, na primjer, iskrenost, zatim vernost, zatim da bude odgovorno i tako.